Niška regionalna privredna komora potpisala je sporazume o poslovnoj saradnji sa 5 visokoškolskih ustanova. Prema rečima predsednika komore Dragana Kostića, fakulteti će za potrebe privrednika organizovati specijalizovane seminare kako bi im olakšali poslovanje i doprineli efikasnijem radu njihovih preduzeća. Želimo da ove eminentne obrazovne ustanove će nam pomoći da napravimo baš ono što treba našim članicama, ono što treba privredi, da mogu da dobiju prave seminare za svoje upošljene i da dobiju ono pravo znanje, ono koje je potrebno normalno na terenu, u privredi. Sporazumi su potpisani sa Visokom školom strukovnih studija, Univerzitetom Metropolitan, Međunarodnim poslovnim koleđom, Pedagoškim društvom informatičara i Elektronskim i mašinskim fakultetom. Elektronski fakultet kao visokoškolska ustanova čija je oblast kompetencije elektrotehnika i informacijne tehnologije, pre svega informacijne tehnologije, je institucija koja može da ponudi ne samo regionalnoj privrednoj komori, već i ostalim privrednim subjektima u regionu značajnu podršku u ovim oblastima kompetencije, kako po pitanju realizacije prototipova i idejnih rešenja, tako i po pitanju komercijalnih rešenja. Mi ćemo se potruditi da s druge strane pomognemo privrednoj komori kroz edukaciju njihovih kadrova, kadrova njihovih članica, a takođe da ih pozovemo da učestvuju u projektima koje Mašinski fakultet realizuje, bilo da su to domaći ili međunarodni projekti. Mi nudimo privrednim organizacijama da stipendiraju naše studente, a da oni dok studiraju i rade delimično za njih, a onda kasnije i da ih zaposle. To je uslov za saradnju, da budu pod istim krovom, u istoj zgradi, i to je na način kako da u oblasti informatike, da je nedostatak kvalitetnih kadrova evidentan, da se realizuje. Sve ono što je bilo dobro u ovoj zemlji, znamo i sami da je u ovih 20 godina napustilo ovu zemlju uglavnom i vrlo mali broj ljudi kvalitetnih je ostao ovde koji mora da se bori sa raznim birokratijama i raznim problemima. Tako da je ovo možda dobar početak nečega što bi u budućnosti moglo da da neke bolje rezultate, ako ništa drugo, da se nađe neki modus kompatibilnosti između privrede i obrazovanja. Partneri sa kojima je potpisan sporazum o saradnji u direktnom razgovoru sa privrednicima predložili su najaktuelnije teme koje će se naći u godišnjem katalogu seminara i treninga Regionalne privredne komore za 2014. godinu.